Dobar dan. Znaš li koji je jedan od najvećih znakova da rasteš? To nije kada te svi vole. Ne, to nije znak. To je onaj trenutak kada ti shvatiš da nećeš svima biti po meri. Dakle, ako se svima dopadaš, vrlo je moguće da si se previše prilagodio, odnosno da si prilagodio sebe previše tuđim očekivanjima. Zato što ljudi koji ostavljaju trag uopšte nisu oni koji nikoga ne izazivaju, već su oni koji imaju hrabrosti da misle svojom glavom, da kažu ono u što veruju i da žive autentično. To su hrabri ljudi. I sad zamisli dve osobe. Prva se sa svima slaže, nikada ne iznosi svoje mišljenje i nikoga ne želi da naljuti. I posle nekoliko godina ništa se nije promenilo. Nije inspirisala nikoga, zato što nije stajala ni iza čega. Sad imaš drugu osobu. Ona govori ono što misli, predlaže nove ideje, preduzima odgovornost i ne pristaje na ono što smatra pogrešnim. Ne pristaje. Pa naravno da neće svi da je vole. Neki će je kritikovati, neki osporavati, a neki će čak i mrzeti. Ali upravo takvi ljudi menjaju svet. Zato uopšte nemoj da se plašiš hejtera. Zato što oni nisu dokaz da radiš nešto loše. Ponekad su oni samo dokaz da si prestao da živiš po tuđim pravilima i počeo da gradiš svoj put. To je veoma važno. Dakle, nemoj se odricati svoje originalnosti da bi bio prihvaćen. Nemoj da utišavaš svoj glas. Ne skrivaj svoje talente samo zato da se neko drugi osjeća prijatnije. Zašto? Zato što istorija ne pamti ljude koji nisu nikome smetali. Pamti oni koji su imali hrabrosti da budu svoji. Zato nemoj težiti tome da te svi vole. Zaboravi na to. Nemoj. Teži nečemu drugom. Teži tome da budeš iskren, autentičan i da ostaviš trag. Zato što na kraju uopšte nije pitanje koliko ti ljudi aplaudira. Pravo pitanje je da li si ti imao hrabrosti da budeš ono što jesi. Razmisli.